Sa terena nam se javlja Tanja Zindović. Od danas kreće naime letnji red vožnje na železnici, ali to nije sve. Na terenu saznaje još informacija. Tanja? Nalazimo se na železničkoj stanici Topčider. Međunarodni brzi autovoz za Bar polazi u 9 časova i 21 minut. Ali to nije sve. Ovo je samo početak izmeštanja saobraćaja, železničkog saobraćaja. I s tim u vezi razgovaramo sa Draganom Stanković iz Srbija voza. Dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Želim da napomenem da od današnjeg dana međunarodni vozovi za Bar polaze iz stanice Topčider. Imamo dva međunarodne voza. Prvi je jutarnji voz koji polazi u 9 časova i 21 minut. U njegovom sastavu su kola sa sedištima kao i kola za praćenje automobila. I večernji voz za Bar kao drugi polazak koji polazi u 21 čas i 21 minut. U njegovom sastavu su kola sa sedištima, kola sa ležajevima, kao i kola za praćenje automobila, ali takođe i spavaće kola i kola salon i sastava plavog voza. Ono što želim da napomenem, da putnici koji tovare automobile na voz prilikom kupovine karte dobit će mapu pristupnih puteva koje je tačno i precizno definisano kako će doći do utovarne rampe za tovar automobila. Putnik takođe koji kupuje kartu za automobil mora doći 2 sata najkasnije pred polazak voza. Takođe želim da napomenem da Srbija voz od 19.6. uvodi još jedan međunarodni voz za Bar koji će polaziti iz stanice Subotica u 16 časova i 45 minuta za Bar, ali preko Beograd centra. Cene karta u ovim međunarodnim vozovima za Bar su vrlo atraktivne, zato su oni vrlo popunjeni i interesovanje putnika je veliko. Želim samo da napomenem da je cena karte u jednom pravcu u jednom smeru 21 euro, da je obavezna rezervacija da li sedišta, da li ležaja, a cena karte u jednom smeru za automobil je 30 eura. I sada nam samo recite kako će oni koji dolaze na stanicu Topčider, putnici, dakle ne oni koji dolaze sa kolima, moći da dođu do stanice Topčider, koje javne linije gradskog prevoza ovde saobraćaju? Srbija voz je blagovremeno uputio poziv direkciji grada Beograda za javni prevoz. S tim u vezi trenutno saobraća tramvaj broj 3. Dakle, to je jedini prevoz u ovom trenutku? U ovom trenutku da. Nadamo se da će kolege pojačati linije ka ovom pravcu. Glavna železnička stanica nakon 134 godine broji svoje poslednje dane. S tim u vezi više nam govori Nenad Stanisavljević, Železnica infrastruktura. Tako je, infrastruktura železnice Srbije je praktično od 1. jula u potpunosti obustavlja železnički saobraćaj u železničkoj stanici Beograd. Moram da napomenem da je u nešto više od 130 godina dugoj istoriji srpskih železnica praktično ovo jedna od najvećih reorganizacija putničkog železničkog saobraćaja. Dakle, od 1. jula nema više vozova u glavnoj železničkoj stanici Beograd, nema više vozova u Savskom amfiteatru. Infrastruktura železnice Srbije je to uradila nekih 6 meseci ranije nego što to projektnim zadatkom bilo predviđeno i od 1. jula svi međunarodni vozovi izuzev vozova za Crnu Goru, znači između Beograda i Bara, sele se u železničku stanicu Beograd centar u Prokopu. Vozovi u unutrašnjem saobraćaju, a to je 3 para vozova koji saobraćaju trenutno kroz glavnu stanicu Beograd između Beograda i Novog Sada, takođe se prebacuju u železničku stanicu Beograd centar i praktično izuzev vozova za Crnu Goru svi vozovi idu iz železničke stanice Beograd centar. Beograd centar je u potpunosti osposobljen da primi sve te vozove. Podsetio bih da je promenom reda vožnje decembra prošle godine već preko 90 vozova prebačeno u Prokop i da sve to funkcioniše kako treba. U samoj železničkoj stanici Beograd u toku su aktivnosti već na skidanju infrastrukturnih kapaciteta, kontaktne mreže, skida se kontaktna mreža, koloseci i od 1. jula tamo više nema vozova, a ono što je mnoge zanimalo i što je jako značajno, to je da će sama zgrada železničke stanice Beograd ostati na svom mestu i da će biti mesto mnogih zanimljivih kulturnih, umetničkih i drugih sadržaja. Hvala vam na razgovoru i na ovim informacijama. Evo, toliko za ovo javljanje sa železničke stanice Topčider. Verice. Hvala ti, Tanja.